kad počnu da vežbam. Stoji više kilo. Da, kad bude počeo da vežbam. Kad stoji više. Znam, ali neću do 63, to je moja granica. Da, do 63. Jer ja sam 97 i mrazila, 3 meseca sam smršala. Samo posle 6 nisam jela, nisam pila sokove, pila sam vode, doručkovala bez hleba, ručala, letnje vreme, sunčala se tamo za 4 meseca. Ja od 97 kg 62. Ja ne mogu da, za 4 meseca, znači ja mogu da se ugojim toliko brzo da smršam. I da se transformim mišam, da ona je ljepša sad nego kad je ja, kukla. Kako za 10 dana. Trudite, izmarim se sad. Kad dobiješ muško dete. Pogotovo, bravo, ti si sad ljepša, ljepša, sve. Izmarim se sad, recimo sad, nek imam 58 kila zato što sam smršala. Dobro. Izmarim se za 4 dana, neću me tiski lažu. Da. Non stop parim. No, znači, to su dani u pitanju. Samo da ne jedem ceo dan, odmah spada sve. A najedem se, odmah veća kilaža. Ne, takav mi je čale, genetika. Metabolizam. Genetika, takav mi je čale, imamo dobar metabolizam. Ali sad već vidim kako mi godine idu, kako više godina imam, tako mi se lepi sve, voda mi se lepi, bukvalno.